Učesnica zadruge Peta Viktorija Mitrović potresla je javnost ispovešću u kojoj je navela da je sveštenik silovao kada je imala 12 godina. Njene komšije otkrile su da se sveštenik vratio u selo, navodeći da je baš 21. septembra izašao iz zatvora. Ona je uništeno dete bukvalno. Roditelji su je se odrekli kada je bila mala. Maćeha je maltretirala nakon što je počela da živi sa ocem. Teška je njena sudbina. Ne bih to poželela ni najgorem neprijatelju, rekla je jedna od komšinica. Mana se skidala za 400 dinara, prodaje svoje gulišave slike i tako zarađuje, dodaje jedan od komšija. Ne znam što da vam kažem, besan sam što je taj čovjek uopšte izašao iz zatvora. Uništio je život. Trebalo je da ostane iza rešetaka zauvek. Monstrov jedan. On je hodajuća opasnost, rekla je polaznica, vidno uznemirena. Podsjetimo, Viktorina ispovest potresla je celu Srbiju. Ja znam da ću o ovome svakako morati da pričam. Ja sam u novinama bila pre 6 godina otprilike. Sa 12 godina sam doživala silovanje od strane sveštenika. Čovjek je još uvijek u zatvoru. Ja pokušavam da to zaboravim, ali ću pamtiti dokle god sam živa, otkrila je Viktorija. Ja sam tada bila u osnovnoj školi. Imamo veronauku i crkvu. Nedeljom smo išli na tu službu do 11 sati. To smo radili zimi, tako se radi. Ja verujem u Boga, ali nisam želela da se krstim do prošle godine. Kada sam se i ja krstila, ne palim sveće, izlazim sa slave. Mene to sve podsjeća na ono što sam proživela. Taj sveštenik se opijao i napadao žene. Ja sam se gušila u tome. Nisam mogla dok nisam prijavila sve, dodala je ona. Meni se to u crkvi dogodilo. Posle toga me opet napao, jer nisam odmah prijavila. Dete mi je još u selu, želim da sklonim dete odatle. On je imao 58 godina tada, a ja svega 12, opisala je Viktorija pa nastavila. On je pijan vozio automobil, otvarao vrata. Posle dva dana sam rekla tetki, jer nisam više mogla da izdržim. Ja nisam imala nekog sa kim bih mogla da pričam, ali sa tetkom mogu o svemu da pričam. Ja sam se njoj poverila, kao da mi bude lakše. Oni su odmah otišli i prijavili. Došla je policija u školu, pa sam dala izjavu. Viktorija istakla i da je sveštenik pretio da nikome ne govori o svemu što se dogodilo.